Dobro, dobrodošli. Bolite naš. Samo da vam kažem, ovdje je kao prerevije, čista šizofrenija, erupcija oduševljenja, želje da se ispadne kako treba, kako će da bude, skoro da znamo, ali nismo baš sigurni. Dobro, makar smo na to navikli, ništa novo za nas. Čekaj da, da sednem ovdje da te vidi lepo kamera, znam da će sada se bune, pošto si u fenomenalnim bojama, a... A budi slova bez boja. Svako svojim. Svako svojim. Da, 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 da. Ali dobro, da vas pitam, jeste dobro? Jesmo, hvala. Jeste zadovoljni? Malo smo se odmorile. Malo ste se odmorile. Jeste zadovoljni ovom 50. izdanjem Beogradske nedelje mode? Evo, Ana, nek se malo hvali. Ona je imala komplet reviju kao dobitnica nagrade Boris Nikolić, tako da mislim da to treba prvo da naglasimo i proslovimo. Ja sam prezadovoljna. Ne mogu da pričam samo o svojoj reviji kompletnim Belgrade Fashion Weekom. Prvu reviju ovog za otvaranje sam gledala sa poda radionice hvatajući internet live, jer sam, moja revija je bila posle 2-3 dana, pa nisam mogla da pris Sam poslala model na manekenki i plakala sam. Plakala sam zajedno i sa Nenadom i sa Jelenom i bukvalno sam otplakala otvaranje, tako da mislim da je stvarno bilo emotivno i da je to veče pokazalo u stvari šta je Belgrade Fashion Week za Beograd i za sve nas i šta je učinio i koje je značaj u stvari cele te manifestacije, a svojom revio sam naravno specijalno zadovoljna. Pitaćete, tvoje revi, i ovo je lepo što si rekla, koliki značaj ima Beogradski Fashion Week za modne radnike. To neki još uvijek nisu uspeli da shvati. Nećemo stalno da se žalimo, ali hoćemo da napomenemo. Moda jeste umetnost, sa druge strane je značajna industrijska grana, a sa treće, jako veliki broj ljudi živi od toga. Ne samo autora, nego i onih koji se nalaze oko njih. Moram da ti kažem, mi kad se slikamo za neke editorijale, to znaš i ti kroz svoje manekene, cela kolekcija, cela editorijal možete bude prosječena. Ako nema one jedne dobre slike, ništa ne valja. A ta jedna je bitna. Ti si imala taj model. To jednu sliku. Da, ti si imala tu jednu sliku, ovoga puta ne celu reviju, ali da, bio je taj tvoj model na otvaranju i bio je jako primećen. Hvala. Ja molim režiju da nam pronađe taj snimak dok pričamo. Hvala ti. Baš sam sa Anom pričala sad dok smo čekali da dođemo kod tebe. Koliko je važna za dizajnera priča koja prati model. Jer upravo to što si rekao, moda jeste umetnost. Bez obzira što je primenjena i bez obzira što model mora da ima rukav, nogavicu i rajsvešlus, jel da bi ga nosili. Ali svaki model, svaka kolekcija, pa i jedan model u mom slučaju je inspirisan na nekom pričom. I vuče za sobom neki podkontekst i taj moj model je morao da bude jedan, da kažem tako, kompletan izgled. Možda se malo zato izdvojio. Prosto, da, evo ga sad ga vidimo. Molim vas da nam vratite taj model iz početka i da nam ga pustite u punom ekranu, da publika vidi, zato što pričamo o tome da je moda umetnost, a to stvarno te večer jeste bilo tako. Da, ja sam bila... Izvinjam se režiji, ali ajte da probamo. Ja sam jako želela da taj 50. koji je znači iza mene bio jubilaran i važan, zato što je moj prvi Fashion Week bio 5. Jako sam želela da taj 50. obeležim tim jednim modelom koji treba da predstavi zapravo mene. Neki moj misaoni proces, moju ideju o tome kako ja sagledavam umetnost i modu kao deo umetničkog tog nekog mog opredeljenja. A s druge strane, ovo što je Ana rekla, mislim, ja sam toliko bila raznežena, ja sam prvi put izašla iz backstage-a u publiku da vidim vas na ovoj bini, da vidim Jelenu, Nenada, kad je krenuo da mu drhti glas. I meni je krenula da drhti kamera. Tako da to je stvarno bio jedan onako emotivan skup s jedne strane. S druge strane, zaista treba naglasiti da Beogradska nedelja mode bukvalno jedino mesto gde srpski dizajneri mogu zaista onako da se predstave na pravi način. I da li pomoć ima Nenad ili nema, ja mu se divim na istrajnosti i na tome svemu što radi za srpsku modu, jer mislim da se to zaista u ovom slučaju zasnio na naporu jednog čoveka plus ostali. Ono što znaju svi ljudi koji nas gledaju, na televiziji svako može da kaže šta god hoće i može da mu se veruje ili da mu se ne veruje. Zašto sam vas dve pozvao? Zato što imate puno... Ne, ali ozbiljno. Zato što imamo dugačke. I zbog toga, ali sa druge strane imala si revije i u Milanu i u Londonu. I postoje tu iza tebe, ti ćeš nam reći koje se nagrade, zato što ne mogu sve da popamtim, ali ne želim da čitam, ne vidim. Neću da stavim. Što se tebe tiče takođe, znači tu su brojne nagrade, Black Sheep,
Mislim da nema više nagrada koje nismo dobile. Ja moram da kažem da ja jednu nagradu nisam dobila, to je Elova. Da, nisam ni ja. Dobili smo je za druge neke svrhe, za jedničku, ali jednu humanitarnu svrhu. Da, ti si imala jedan post, da ne spominjemo sad, pošto je bila humanitarna akcija, mi ne volimo to da pričamo. Uglavnom, Budislav imala jedan post pre godinu dana, sećate se, onda kad smo 5 minuta bili heroji današnjice. Da, da, jes. To je tačno prošlo, ono, ali da nagrade. I evo, dok sada pričate dalje, gledamo malo i tvoju reviju. Ali vratite nas samo malo da ovde u studiju pričamo prvo sa Budislavom, pa ćemo posle o Aninoj reviji. Jako mi je bitno da pričam s njom baš o tome. Preskočit ću nagrade. Ali ajde, Milano, London, imala si priliku da uporediš svoje... E, to sam htjela da kažem. Mislim, neću da sad imenujem nagrade, dobila sam ih 6-7, mislim, nema ih u Beogradu koje nemam, osim, kažem, opet Elove. Ali šta hoću da kažem kao poređenje, kad sam se vratila iz Milana, ja sam bila, pardon, iz Londona, to je bio ono, kao dream come true, ili tako, znači, odeš na Londonsku nedelju mode, izađe ti... Što bi se rekla, na našem stan se ostvario. Da, sam se ostvario, da, da. Pardon. Odeš na Londonsku nedelju mode, potpuno si ono oduševljen, treperiš, izađe ti slika modela na Vogue-ovom web sajtu, znači, za mene je to bio stvarno trenutak, ono, prelomni u mojoj karijeri, i onda odeš u backstage i shvatiš da je organizacija katastrofalna, to je prvo što sam rekla kad sam se vratila za Beograd, da je organizacija jeziva, da je backstage užasno mali, da se to sve nešto dešavalo na brzinu, da nismo imali probu, i sećam se kad sam se vratila u Beograd, rekao sam Nenadu, svaka ti čast, znači ovo je toliko, zaista ono nevjerovatno. Najbolji menadžer u gradu. Šta ti kažem, ovo je ulog za budućnost, sledeći put ona velika. Ali nije, to Nenad, da, to Nenad zna, i ja sam se tad stvarno i po televizijama sam se hvalila kako sam stvarno, jer nekako kad si u svojoj sredini, sve ti smeta, sve ti fali, backstage je ovakav, ne znam ovo, ne znam ono. Kad dođeš tamo i kad vidiš da pomoći nema i da si na ivici histerije, ono minut pred reviju, a revija je morala početi određeno vreme, bili su kritičari, kamere, ovo i ono. Znači, mi smo tamo bili svi polu ludi, ja sam samo bila u fazonu, samo da se vrati kući na Beogradu nedelju mode. Kući kod svojih, da, da, da. To je moje iskustvo. Jer mi smo stvari u tom backstage-u svi, ti to Boško odlično, znaš. Ja sam glavni histeri. Da, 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 Boško to ne primeći. Onaj dizajner koji izlazi, svi uleću da pomognu tom dizajneru, sada sve to fercera, tu nema nikakve konkurencije, nikakve, kako kažem, takmičenja. Da, ali bilo šta slično. Baš ne smo susreta, mislim, mi baš volimo da se vidimo svi tamo, meni je to... I to je bila situacija kad je bio ova revija za otvaranje. Ja sam toliko nekih ljudi video i ja stalno to plasiram, tu ideju, i jeste, to je moje mišljenje. Pa sad, mislim da je taj modni svet, barem onaj koji nas okružuje tamo oko Fashion Week, autori, manekeni, backstage i tako, jedan od boljih uzoraka ovog grada. Meni se to tako čini, ne znam da li sam u pravu. Krem grada Beograda, ja bih radila. Ali ajde da pričamo sada o tome što jeste svest jednog modnog radnika i pored toga što je kreacija pre svega, to je ta održivost. Moda. I to je nešto što stalno ide uz tvoje ime. E, sada nam pustite Aninu reviju, možda. Pa da, ja sam recimo pre 5 godina... Što znači to održiva moda? Pa održiva moda u stvari nema neku definiciju konkretnu. Sad ljudi očekuju da iza tog termina stoji sad neko pravilo. Jednoga dana će to ući u neke udžbenike pa će neki učeni ljudi izvesti tu definiciju. Pod to prosto potpadaju sve one akcije koje vode ka tome da se moda, odnosno tekstilna industrija, vrati na neke kolosek jedne čestite industrije, da se fast fashion i ova hiperproduktivna produkcija i ovo ludilo koje je nastalo oko odevanja vrati na neke, recimo, 80. godine i ranije, kada smo, kako kažem, imali jedan... Cenili komad garderobe koji kupimo. Tako je, tako je. I nosili bar nekoliko sezona. Tako je, tako je. A sad potpuno smo otuđili u stvari modu od sebe. Nama je moda postala majica po ceni kafe, 50-a po redu u ormaru crna. Nema potrebe za tim. Ne samo zato što se preteruje, nego zato što to ozbilj ozbiljno utiče na planetu Zemlju. Tekstilna industrija je drugi po redu zagađivač životne sredine posle naftne, odnosno treći, i industrija hrane zbog pakovanja i plastike i svega. Tako da kad se pogleda iz tog ugla, ne samo tokom proizvodnje koja je poprilično neetička, jer se ta proizvodnja izmešta u države trećeg sveta gde, kako kažem, deca bez granica u starosti, u radu, proizvode te modele za $30 mesečno honorare. Tako da imamo i neetičku
pored neekološke priče, tako da tome mora stati na kraj. Tako je nastala održiva moda i kod nas u Beogradu je naravno nastala na Belgrade Fashion Weeku pre nekoliko godina, kada se desio dan održive mode, kada se otvorio Biro 354C kao prvi koncept održive mode na Balkanu. Maske N96. Ali pričat ću mi ti, nego hoću to da te pitam. Je li tačna informacija da sada kada bi prestao da se proizvodi taj neki tekstil, ta neka sintetika, to nešto od čega se prave stvari, dovoljno bi bilo od ovoga što je napravljeno za koliko godina? Za ceo jedan vek. Za ceo jedan vek. Kada bi koristili, kada bi ih prepravljali, kada bi od njih pravili nove... Samo da cirkuliše. Samo da cirkuliše. Znači, apsolutno nova količina proizvedenih materijala ne bi bila potrebna. Nije potrebna. Dobro. Plus, ovo staro što je proizvedeno neće se raspasti, ako nije prirodni materijal, neće se raspasti još vekovima. Vekovima, tako je. Sve sintetike, naftni derivati koji se raspadaju u prirodi. Plastika, ukratko, mislim, starih ćebića, starih pulovera, kardigana. Ja stalno pričam o tome, meni sugerišu, pa znaš kao, spakuj to u neku terminologiju koja je prihvatljiva. Ne, to je tačno to. I potrebno je da mi emancipujemo tu ideju o polovnoj odeći, odnosno polovnom tekstilu, jer tekstil kao sirovina ne može biti smeće dok god se ne pomeša sa komunalnim otpadom. To je nešto, dok god je čisto, opere se, ispegla industrijskom peglom, kako kažem, to je ponovo sterilisano. I to je nova sirovina za nove materijale. Nema potrebe da proizvodimo nove količine naftnih derivata da bi bili moderni i lepi. Dovoljno je da čak ne mora ni da dođe do nekog redizajna i dekonstrukcije. Zašto ne bismo razmenjivali garderobu? Ovo što imamo, na primjer, Budislavino staro je novo za mene i ja želim njeno staro, jer ja ga nisam nosila. I to je sve jedan cirkularni oblik koji može da uspori proizvodnju. To je bilo sad, da se kažem, ono i staro, ali bilo je i tako vreme, pa nije bilo toliko ta brza proizvodnja materijala, pa onda ti daš tvoje, pa se zamenjaju. Ja sam stvarno u vreme svoje najveće popularnosti, znam, ali sigurno za sezonu, ako mi neko nešto ne poklanja, poklanjali su jedne farmerke ili dva para farmerke, pet majci, i to je sve. Kaput nosio pre 15-20 godina. Ti sad odeš u H&M i kupiš kaput, mislim da odane rekla, nebitno, da, u bilo koji ovaj brend, i kupiš kaput za 3.500 dinara. Kaput je ranije bila investicija, kaput si popravljao prije... Bog da te vidi neki, a sa druge strane činimo zlo sebi. Ima jedan, da ne bude samo žena ovde vode glavnu reč, posle mi dolazi i prle Zorana Pavić, ali ovaj, kako se zove, Peđa Nerić nam je na vezi. E, odlično. Peđa! Pa morao sam da napravim ravnotežu u ovim odnosima. Čuo si šta pričaju koleginice, ti kao neko ko je toliki niz godina na Beogradskoj nedelji mode, uopšte u modnoj industriji, šta za tebe znači i nedelja mode i uopšte kako se snalaziš u ovim uslovima modne industrije u Srbiji? A znamo da to radiš fantastično. E, hvala ti puno. Ali ja moram prvo da pozdravim moje drage, drage, izuzetno talentovani koleginice, zbog kojih zaista ponosno izgovaram ime svoje profesije. Zbog kojih nisam hteo da dođem u studio. Ne. Dobro, dobro. Zaista, meni je bila čast da sam sa njima delio pistu na otvaranju Belgrade Fashion Weeka, 50. jubilarnog Belgrade Fashion Weeka. Imao sam sreću da sa Budislavom delim večeri i večeri na prethodnim fashion nedeljama mode, tako da zaista izuzetno, izuzetno cenim rad obe moje drage koleginice. Šta za mene predstavlja Fashion Week? Pa ti znaš koliko se ti i ja dugo znamo i da sam ja odavno kreator na ovim prostorima. Moram da ti kažem, a to će ići na Aninu vodenicu, imam jedne bele pantalone, još iz onog trećeg, četvrtog Fashion Weeka. Sad su najmoderniji. Eto, obrnula nam se moda. A inače, ako se sećaš, tvoja i moja prva saradnja je bila 94. godine. Nemoj peđa godine, ljubiče. Ja sam tad bio mali. 94. Tad sam krenuo u školu. Da. Ali upravo to pominje. Moja ekspanzija kao kreatora i uopšte pravi moj razvoj i pokazivanje onoga što radim je upravo krenuo sa predstavljanjem. Tako da imao sam ja i pre toga pojavljivanje na Beogradskom sajmu mode, uvek uspešno sa nagradama i sve, ali moje pravo
umetničko razvijanje kao kreatora je upravo krenulo sa Fashion Week. Trenutno Peđa Nerić... Trenutno Peđa Nerić je za sve one koji prate njegov rad, gde? Šta se dešava, gde se to nalazi, kako funkcioniše? Ja sam trenutno u Novom Pazaru. Dobro. Ovde radim kao profesor na Internacionalnom univerzitetu u Novom Pazaru i danas evo studenti mi tolerišu ovu pauzicu. Oni su srećni zbog ove pauze. Tako da, evo, sad sam trenutno ovde, dolazim večeras u Beograd i tako je. Dobro. A Peđa? Znači, pedagoškim radom se bavim. Dobro. Očekujemo te da nam dođeš ovde u studio, obzirom da nam vreme curi. Pozdravi tamo sve ljude u Novom Pazaru. Ja sam sarađivao barem sa njih 100, ali nisam bitan ja. Bitni su oni i bitni ste vi. Puno prilike da se nešto radi, da se dobre stvari naprave, tako da ne mora stalno do te Kine. Tamo, evo tu Novi Pazar, rade sve što treba ljudi i to na vrhunskom nivou. Ja kažem da ima puno mladih novih dizajnera, novih mladih snaga koje ovde proizvodimo, školujemo, tako da naša modna industrija ima i tekako, uključujući i beogradske fakultete i akademije, ima budućnost. Čim dođeš u Beograd, dolaziš kod nas ovde u studio. Ima još dve nedelje do kraja Beogradske nedelje mode, tako da te puno pozdravljamo što si nam se danas... Hvala, ja vas sve pozdravim. Ćao, Peđa. Da kažemo gledocima sada, jer smo shvatili, koji su sledeći koraci i gde se može naći tvoja moda. Da, ja imam i radnju, to znaš. Ne znam gledoci, slobodno reći gde. Da, u prodajnom prostoru u tržnom centru galerije postoji radnja koja se zove Designers District, tamo nas ima na prvom spratu, tamo nas ima 25-oro i tamo možete vidjeti i moje modele, modele mojih kolega. A šta je sledeći korak? Ja sam ove godine odlučila da učestvujem na otvaranju i na zatvaranju Fashion Weeka. Napravit ću i model za poslednju reviju, to jest pravi se već, reviju koja je posvećena Jovanki Broz. Radi se od materijala koji su ostali u njenoj zaostavštini i koji će posle toga biti deo muzejske zbirke posvećene njoj. Jako sam uzbuđena zbog toga, malo i prestravljena, jer će nas biti mala... Ja mislim da je konkurencija prestavljena, ne od vas nekoliko, nego tako nekih nas početi i tu. Pa dobro, nadam se da nije. Ja se stvarno radujem svakom grupnom radu, zato što to stvarno natera čoveka da se potpuno da, ali eto, prosto malo sam uplašena, radiš sa materijalima koji su deo neke ostavštine, što je ipak malo onako dragoceno. Samo se raspitaj kod kolegnice, to je potpuno normalno. Ja sa novim materijalima ni ne znam. Moja moda, gde se nalazi? Moja moda u birovu 354C, prvom koncept storu države mode na Balkanu, Preševska 36. Gde je to? U Beogradu, u Vračari, izvini. Zvezdara, tako. Pa znaš šta, ulice menjuju te nazive? Da, jeste. Da, to je stara Rifata Vučevića. Znači, nemate ovde u distriktu, ovde nema gore? Ne, ja sam, eto, zbog svojih porodičnih organizacija moram da budem blizu svog stana, tako da sam tu. A i kako ja kažem, to je jedan concept store koji se malo razlikuje od klasičnog... da kažem, dizajnerskog, da ne kažem, baš butika dizajnerske radnje, jer se radi o redizajnu i prosto malo sam rešila da se izmestim iz centra, jer ima ljudi koji ne žive u centru, znaš, baš to. Ima ljudi koji šetaju u ulicama. Da, da. I to je mesto okupljanja i radionica i savjetovanja, što je tako da je stvarno jedan onako multi. Ja inače najviše volim Zvezdarsku šumu, ali da mi ne bi režija odvela tamo u Zvezdarsku šumu, jer toliko kasnimo, moram da vas pozdravim. Hvala vam puno. Hvala što ste našli vremena da budete. Idemo na reklame. I srećen i tebi jubilej. I super ti je bila revija. Bravo za tebe. Mi u ovoj emisiji ne pričamo o tome. Ali pozdravimo se ljudi u Leskovcu, Martini Restu, ja moram da se zahvalim. Ali moju modu u neku drugu emisiju. Idemo na reklame. Hvala.